Pizza možda nije pravi izbor za doručak, ali ako je najbolja na svetu, onda razmislite dva put. Ovog utorka, slučajno, baš u vreme doručka, u gostinama nam je svetski prvak u pravljanju pice, Aleksandar Kovačević. Aleksandre, dobro jutro, hvala na ovoj prezentaciji. Vele pizza majstor, je li mogu tako da kažem? Može se reći. U maju je održano takmičenje u Kolevci pice, gde drugde. U Italiji, kakvi su utisci, kakva je bila konkurencija? Ba, konkurencija je bila znači, jaka. Bilo je 35 zemalja, učesnica na šampionatu sveta u pici. Održava se u Italiji, u Parmi, znači grad Parma u Italiji. I svake godine nastupam na šampionatu sveta. Ove godine sam postao prvak sveta u prezentaciji pice. Živiš 15 godina u Francuskoj. Gde si? Da li si tamo učio prve korake u ovom zanatu i od koga? Već 15 godina sam u Francuskoj, da. U Nici, da precizim. Ne, nisam u Nici, u Mecu. U Mecu. Grad Mec. Naučio sam prve korake od jednog Italijana, znači Roberto Di Fabio. On je iz Italije, ima dva restorana u gradu u kojem se nalazim. Od njega sam naučio zanat i sa njim sam u dobrim odnosima. Idemo zajedno na šampionatu sveta u Italiji. Idemo zajedno isto na šampionatu Francuske koji se održava svake godine u Parizu. I tako. Da li si proslavio ovu pobedu, ovu titulu? Pa naravno. U mome gradu tamo proslavio sam sa prijateljima, sa drugovima, sa familijom. Zvanicama. Jel vole Francuzi pizzu? Znaju li da je pravi ili su Italijani ipak neprikosnoveni? Znate, Francuska je prva zemlja po konzumiranju pice po broju stanovnika. Jel tako? U svetu. Ovo nisu jedine priznanja. Ja sam postao 2007. godine prvak Francuske u najbržoj pici. Znači, tri pice sam razvio, znači razvio sam testo za 19,6 sekundi. I od tada nastupam na šampionatu sveta i pod sa francuskom reprezentacijom. Laskavo ovo priznanje svakako. Ipak, vaša pizza nije za jelo. Hoćete da nam objasnite zašto? Na šampionatu sveta i šampionatu Francuske postoje više kategorija. Znači, postoje kategorija kvaliteta, najbrža pizza, najveća pizza, akrobatika, kao što sam sada predstavio, vrtio pizzu. Ja sam postao prvak sveta u prezentovanju pice. Znači, napravio sam Eiffelovu kulu i toranju pici od testa od pice. Moja skulptura je izabrana ove godine za najlepšu skulpturu u svetu. Šta je presudno za dobru picu? Da li je to samo jedan sastojak ili je to ipak negde prava mera, odnosno kombinacija svih onih dobro nam poznatih sastojaka? Pa znate, postoje više sastojaka za dobru picu. Znači, prvo je bitno testo, brašno, znači dobro testo. Posle je bitno sastojci koje stavljate na pici i furuna. Ja tome uvek kažem, mada danas vrlo redko ljudi prave picu u furunu na drva. Na drva. A ona je najlakša, jel da? Način, normalno. Furuna drva ima ukus, jer drva, vatra, kako ide od drva, doje ukus testo i ukus pici. Dobro, znamo da je pizza nastala kao jelo za one najsiromašnije, upravo u Italiji. Danas je, međutim, za mnoge generacije i za veliki broj ljudi omiljena hrana. Može li da bude i zdrava hrana? Obično kažemo da je ona brza hrana. Jeste brza hrana, ali sada se to najviše jede u svetu. Brza hrana, ljudi nemaju vremena za spremanjem. Vrlo je malo vremena danas. Znači, sa obavezama, sa svima time, ljudi nemaju vremena i onda jedu brzu hranu, ali zavisi šta stavljate na picu. Znači, zavisi od sastojaka koje stavljate na pici. Još jednom sve čestitke. Hvala što si ovde demonstrirao kako je sve to tamo izgledalo. I srećno u Parizu, je li tako? Tek sledi taj šampionat. Februar meseca svake godine je šampionat Francuske u pici, a maja, aprila je šampionat sveta koji se održava u Italiji. Samo bih hteo da kažem da ja održavam jednu od etapa, pošto u Francuskoj ima 8 etapa, 8 mini šampionata za picu. Ja sam organizator jednog od tih šampionata. 10 prvih pizza majstora idu u finale u Port de Versailles, znači u Parizu, na šampionatu Francuske u pici. I ja sam organizator jedne od tih etapa. Hvala,
Aleksandra. Aleksandar Kovačević, pizza majstor koji je i svetski šampion bio.